cigajne rano jutro se, rano jutro se dobro, dobro doručkuje. Jer on je ovako izuzetno, izuzetno jak. I on kreće rano, rano sa dobrim, jakim doručkom. Izuzetno jak doručak. Jak, samo tako. Prijatno, prijatno, strašni, strašni cigajner. Prijatno, jaki cigajner, ali ova je nestrpljiva i čak izuzetno, izuzetno gladna. Cigajner mažnjava, mažnjava, kao nikad, kao nikad. Kao nikad jer je strašno jak. Prijatno, prijatno. I pozdrav svima, svim pratiocima.